bottles, popping bottles. I pozdrav svima ljudi došli kod Korelija, danas ćemo igrati Minecraft. Ljudi, danas ćemo malo Minecrafta, pošto sam me smorio, a i sad trenutno, pre neki dan su mi upali cheateri neki i uništili mi server, mislim, bit će još sam pa i sve normalno, nego morali smo da ga zatvorimo za nekoliko dana dok ne sredi skripter naš i tako dalje. A sad, ovdje u Minecraftu se sigurno pitate odakle ti, ako si već krenuo da igraš Minecraft, Koreli, onda odakle ti sve ove stvari. Ljudi, ja sam bio snimio jednu epizodu Minecrafta koju vi niste vidjeli i koju ja nema teoretske šanse da je povratim, jer sam je obrisao. A kako sam uspio da obrišem, to je pravo pitanje koje ni sam ne mogu da vam odgovorim, tako da od onog videa, mislim od onog videa što sam ja snimio, a vi nećete vidjeti nikad. U tom videu sam zapravo radio ovo, ovdje što vidite, pravio sam temelj za kuću i dole sam napravio sebi sklonište, imam ovdje kovčegi, nekoliko stvari, kreve, špore, tako to. A mislim ništa nije preveliko, onako što veoma znači, ali ja sam sad upravo krenuo da skupim malo zemlje, pa da nemam više ni hrana, mislim nemam butkica, ko što vidite dole. Tako da to je onako nešto bitno što se promenilo na kanalu, a izvinite što isto dugo nisam snimio, potrudit ću se da svaki drugi dan ide video, a da li će biti tako, to se zavisi od tog vašeg lajka u znak podrške, da. Mislim to je to važno što sam teo da kažem. A inače, ovako, bit će sam, pa ko što sam rekao, ali trenutno se ne snima i neću uopšte da ga dok ne dobijem želju za snimanje, neću ga snimati, tako da. Minecraft nešto, mislim, nije mi ovo najbolja igrica, imam ja dosta dobrih igrica, ali onako snima mi se i rekao, ajde. Želim da u mom kanalu isto bude Minecraft, a i mislim da bi vi voljeli da vidite ovako Minecraft. Sad ovdje skupljamo zemlje, pa ćemo da izgradimo onaj tamo temelj što ste vidjeli. Da, i ovdje sam, bilo ovdje zemlje skroz dovde, pa ja sam sve to uništio u onoj epizodi koji vi nećete moći da vidite nikad. Tako da, to je veoma, mislim, nije onako bitno da se zna, ali ipak dolepo znači da je bilo ovdje jedno veliko brdo koje je uništeno zapravo od strane moje ruke. Ajde mi da uzmem hranu, imam ja hrane kod sebi, nema hrane. Imam da jedem ovaj mak i maslačak, to nije ukusno. Sigurno i vi mislite isto. Ajde ubijemo neko prasiće, ajde ubijemo neko prase, što vidim tamo prasić. Tu, 1, 2, 4, 3 prasića. Ovdje onaj zec što me u prošloj epizodi koji vi nećete vidjeti, po 100 put vam kažem, što me bio uplašio. Došao ovako, gleda mi u inventaru i sam i nešto tamo puzio šta puzio ili skače kako već. I ono zakano bi, ali nije bio ovako bio manji, što ti kada je narastao. Evo da imam ovaj budeve, tako da kanal bude na po Enderman ili bilo po, mislim da ovdje se koristi za Enderman. I za da, koliko imam, 6 kamena je dosta. Hoću da ostavim par prasića, možemo ih množiti i tako to. Mislio sam kuću da izgledam ovdje. Da, ja mislim da bi to trebalo. Tako. Ajde, ne znam zašto mi jako mali frame drop. Vidite ovako kako frame drop od. Moram ovako par puta da vratim. To zato što snimam igram u istovremeno. Ajde mi da popunimo ovdje ovo. Ajde prvo da stavim da se peče ovo. Da, ovdje se ništa našao. Ovo je ono bitna stvari da se našao u prošloj epizodi koji vi nećete vidjeti po 100 puta. Kažem da se našao metal i to može da posluži. Ali poslije ćemo ga iskoristiti. Evo, sandwich, vodica ovih bagrema. I ajde mi da završim zapravo ovaj temelj što sam ja počeo u prošloj epizodi. Ja mislim da ste razumeli da ne treba 100 puta da ponovim da sam počeo nešto u prošloj epizodi koju vi nema teoretske šanse da vidite, a
žao mi je zato iskreno. Tako kako. Jebi ga. Samo na to čovjek može kako mislim, ja sam zvijeđao što sam obrisao. Nisam ja namjerno obrisao, nego kad sam editov, onda znači kad sam uploadovao na YouTube, meni to još nije trebalo to i onda sam ja obrisao i bilo mi nestalo struje pa na 3-4 sekunde, a nestalo i onda isključio sam upload, da to sam rekao, i isključilo mi se i kad sam teo već sljedeći put toga nije bilo tu da mislim, razumete me. Nema, ja sam bio obrisao onaj video, tako da ne mogu ponovo da ga vratim, da se nazad uploaduje, nego ovo mi se isključilo pa je nestalo, a šta drugo da vam kažem, sad ste vjerojatno i sami skontali. Tako da, eto, žao mi zbog toga i potrudit ću se da ne desi mi se više u budućnosti tako nešto. A mi sad možemo nastaviti cepati u zemlju. To je cepati, iskopavati, da, to je prava reč. Uništimo cijelu plan, puknemo mi sad ova lopata, nema veze. Koliko imamo, dobro imamo 68 komada. Ajde, 120, ajde, to je to. A u stvari neću moći dalje, pada mrak. Dobro. Ovako, ajde napravimo gvozdenu lopatu jer da je bilo lakše jednostavno, jer ove kamene sam puci ko što ste vidjeli. Gvozdena je mnogo jače, mislim. Semena još i dobro. To je to, ajde spavamo. Evo, malo zakucam. Ustani s kreveta, neću. Dobro, ajmo dalje. Dalje u najpopod. Ovdje sam bio našao u prošloj epizodi metal. U prošloj epizodi koju vi ne možete da vidite. Nikad. Tu sam bio našao taj metal. Koji su uz tog noći metala sam upotilo. Našao sam 7 komada, mislio sam da je... Istraživat ćemo taj rudnik u nekog narednih epizoda, ako se bude svidjelo, onda bacite taj like. I share su. Ko što govorim u svakoj epizodi. A i davno mi je bilo epizoda, mislim davno nisam započeo neki novi serijal. Mislim mogu nastavim Bioshock ako vi hoćete, ali koliko ja znam, mogu da nastavim. Vi recite u komentarima ako hoćete da nastavim. A što se tiče Sampa, ja mislim sam sve rekao, da ugašen server i nema, rade se na njemu, radi se da neki update. To je to, veliko nešto. Vidite samo kako se na 3 do 4 sekunde kao teksture nekako čudno ponašaju se teksture. Ne znam zašto. Ajde skupimo još malo ove zemlje, pa da pređemo dalje. Ne dalje nego da uradimo. Mislio sam kuća će biti ovako od ove daske i od ovih. Hoće bude šarena. Volim šarena kuća. Ja mislim da imamo dovoljno, brate. Ja mislim da imamo dovoljno, ajde. Zato koliko ovo planina bila, duplo veći. Bilo je otprilike tako ona. Da, ko tako. I ja sam to sve sa ovim lopatama. Ne treba. Mislim, treba će mi poslije, ali sad ne treba. Gdje da popam? Popam. Treba mi svaki komad zemlje. Isto tamo, vidjet ćete što ću govorit ću da napravim isto kao da bude onaj, ne potkrovlje, nego... A vidjet ćete moje misle šta ne misle, nego šta imam u glavi, to ću da hoćete da vidite kad budemo završili ovaj dom idea. Baš vremena, slab sam sa vremenom. I gotov je temelj kuće, da. Sad možemo prići na... ja mislim da je ovo veliki. Ako duš malo. Da čisto bude onako
velika, da ne bude mala kućica, jer ja volim velike kuće, kako sam rekao u prošloj epizodi, koji nema šanse da gledate. Šta je ovo? Ovo je komad zemlje, da vam jedno treba lepo što Minecraft je besplatno komad zemlje. Tako. Ovo da. Ovako. Jednostavno da bude velika kuća. Big house. Ovako. Već vamo da trebaš isto. Velik, pa šta vi mislite? Ja mislim da je velik. I veći nešto treba. U dužinu je baš za duširinu, u duširinu blokova. Dosta blokova. Ajde da počnemo da ređamo ove daske. Ne. Za parket da... Ne morate da brinete. Pukla mi sekira kao što sam rekao. Aj, ništa iscepat ću dalje rukom. Samo ne ipu. Dobro, tek 14 minuta ima. Tako. Ostalo ću da dođu pa ću se. Da samo ne zagubim kuću. Vidite kako je sad lepa. Dole parket, dole zemlja kao temelj. Onda ovo naranđasto drvo kako se zove daske. Evo ga jabuka, super. I onda ovo gore kuća već redovna. Mislim zid. To tako mi se sviđa, tako sam od uvijek pravio kuća, ove posebno u Minecraftu. Aj, pravi bi drugo, ovako. Samo da, sad će uskoro biti plato ovaj, da ju sam odlipan. Kuda sam znao da je tu, ovaj deo, da. Sad po ivici ovako. Ja mislim 6 blokova. 1, 2, 3, 4, ne, šta radi? Znači 1 je dole, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blokova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja mislim da je isto su veličine, dobro. Aj sad tako i na drugoj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ovo je 7. Onda isto i ovdje. 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Sad treba sam... se zajebo sad ovdje. Daj mi još ovdje. Treba ih spojiti. I onda treba to sa ovim džavolima. Vidjet ćete. Ovako, sve ću razmišljam da... tačno vas. Ajmo dalje. Vidite kako će da već će lepa kuća. Mislio sam napravim kao da ne bude samo ova jedna prostorija, nego više prostorija. Ovako, to je sa nekim zidima, da se vidite. Ovako, ajde. Ovako. Ja mislim da ponestat će mi baš kao da postigli tamo. Pa da, ko što sam i rekao, ponestat će mi baš kad. I to 2 bloka. Tako, i sad ovaj deo treba se spojiti. Ovako. Ovako. Ajde, može to. Sad treba krov. Krov, ko što se rekao, ću sa ovim da uradim. Opa, neće. Ovo će već da bude drugi sprat. I od dole. Nervira me. Nervira me kad se postavi 2 od 1. Ajde, moram brzo da uradim. Posle ću testirati, ne boj se. Sam se čuo kako ja klikćem više, ništa više. Prepostavljam da je tako.
sad, pa neće, pošto ću bacit neku muzikicu i to. Ja stavim mi 50 ovih. Ajde da pojedemo jedan jabuku. Mogu iskoristiti ova dva bloka koji su. Sad ću napraviti gvozdeni sekir, pa ću lakše cipati. Ovako. Šta i mislite ljudi, će ovo biti lepo? Ajde. Sam malo da padne na ovaj metal. Ja mislim da su ubio što. Šta mi mislite, a? Biće lepo. Ajde da napravimo sakiru. Čekaj. Treba mi drveta. Zapravo da imam i drveta. Dobro. Da li sto? Či mi trebaju? Ovako. Taman ostaje za kofu da... Čekaj da napravim kofu ovdje. I tako. Dođemo stavimo ovaj poček. Pošto to sad trenutno nije potrebno. Ajmo da cepamo drva, nije pao mrak. Ja mislim da je pao mrak. Možda nije pao mrak. Dan, gdje sunce. Imaš nekih pola sata u Minecraftu. Uralo je to nekih možda 5 minuta. Hoćemo beskonačno izgradimo tu kuću. A šta vi mislite ljudi? Bilo bi red. Bilo bi red. Ajde. Sjećam još ovdje. Koji ne sjećam. Au, brate. Ovo. Okej. Inače, kako ste vi ljudi? Lepo ide, a? Inače, ljudi, imat ćete link dole u opisu ne link, nego IP servera da možete ući da se zezamo. Tako, ja sam tamo svaki dan. Ja i moji burazeri. Naš staff je tu da vam pomogne, ko što sam rekao. Ajde da završimo. Mrak. Sam rekao da brzo vreme prođe u Minecraftu. Šta je dobro imao? Nabavljanje drveta, otvaranje inventara. To sam sve dobio. Mislim, to meni ne znači to što dobijete taj, ali... vidite, posegao sam u blizini skoro sva drva. Tako. Ajmo gore. Zapravo moram i... ovdje. Da izgradim. Kao skelu neku. Da imamo moj parkour. Da se ali pomogao sam s pomoći ovoga. Sve jednostavno sam oskočio. Čekaj, mislim da ovdje neka trava nije dobro. Odvan. Što onda drži shift? Znate vi koliko mene nervira ovo? Znate kad kliknem pored i postavi se na ovo nešto, znate koliko to možda nervira? Znači to je neverovatno koliko možda nervira. Stavimo po ibicama ovako, ovi blokovi, ove blokove, da, ovako. Inače ljudi, nešto sam teo bitno da kažem, zaboravim šta, da, jebik, sjetit ću se. Ako hoćete da započnem neki novi serijal pored Minecrafta, ako hoćete da Minecraft bude serijal, onda bacite like. I ako hoćete da vidite Zule u nekim narednim epizodama, osim Sampa, Samp će biti najvjerojatnije u sredu, ako ovaj video izađe zapravo sutra, to je za mene sutra, za vas je taj dan, onda možete očekivati Samp, negde tamo u četvrtak ili petak, da, možete očekivati Samp. A Zule možete onda očekivati u subotu ili nedelju. Tako ću napraviti taj raspred. Ovako, beževe zemlje gotovo. Zapravo, gotovi smo i krov, mislim, ovo nije krov, nego ovo je plafon, da. Zapravo, ako velike kuće, da nisam morao ovakvu kuću napravim. Zajebo sam se kad sam pravio. Nema veze. Bolje velika nego mala. Zar ne? Zar ne? Morate kažete da je tako.
povredilo što sam posekao. Evo vidite, pola, nije završeno, pola jeste. Hajde da dovršimo. Gotov plafon, ljudi. Gotov plafon. Ovdje će biti najvratnije drugi sprat ili tako nešto, tako da ajde da obeležimo samo ovo. Ulica, ovako. Da se zna da ja živim ovdje. Tako. Da budu osvetljeno gore ovdje. Možda tu napravimo, možda ta na trećem spratu napravimo helikopter ovdje, tako nešto kako vi budete stari. Ajde sad. Zidovi će da budu do drveta. Što sam rekao? Vrata, di ćemo vrata? Najverovatnije vrata će da budu. Ovdje će budu stepenice, tako što sam rekao, ovo mora da se desi. Tako da... Kako? Sad ću staviti. Tako. Tako. Ovako. Ne. Trebaš mi tu. Tako. Ajde u zemlju slušamo, šta će ovo slušati. Odmamo. I što se potreba. Sad mi nemamo drveta, nažalost. Tako da, ljudi, ja bi ovo iskreno završio u drugu sledeću epizodu. Tako da, ako se bude svidjelo, onda bacite like. Puno bi mi značilo, ako budete dalje da nastavimo, onda ću dalje snimat, ali ako ne bude, onda ćemo prići najvratnije drugi serijal ili sam. Tako da ljudi, to bi bilo, ja bih volao da naglasim ovo kao serijal. Kao što